moj novi video. Ja sam Tuto Bugarin. I ovo mi je novi video, ovo mi je prvi video na kanalu, tako da biste me podržali, molio bih vas da ostavite like i subscribe, a mi se bacamo u meč. Danas igramo Duo Showdown sa random likovima, možda mi je to pala ideja na pamet da snimim i idemo odmah u meč. Znači, igrat ću sa Piper i sa još nekim problema za koje imam quest, ok. Jo, da li je moguće, kako treba da budeš ovako glup, da promašiš Power Cube koji se ni ne pomera. Bukvalno se ne pomera. Ja sam to sam. I šta, evo, sad će mi neko iskoči žbunja, garantujem, ili će ova da me ubije. Beži od mene, beži. Beži. Ok. Sad mi se time, sad da mogu da se opustim. I ti bre. Znači, onda sam ga pogodio. Bežite od mene, joj. Sad sam je, tačno sam je, ok. Prvi meč, prvi luz. Ovo je jako dobro krenulo. Veoma dobro. Šta ću ja da radim? Pogledajte kojih sve ljovala imam. Heist, ali heista nema. Ok, to je zrnto. Jer ćemo bounty. S kim je ovo? Ajde sa Spikeom, on mi je najomiljeniji brawler. Tako da, eto. Evo, znači, imam tim u koji ne mogu da se uzdam jer su oba AFK. Pa zanimljivo, igrica nek meni da 2 AFK lika kojima sad igraju kompovi, to kompjuteri. Evo, znači. Ali mi svejedno vodimo jer verovatno kompjuter igra bolje od mene. Iskreno rečeno igra bolje. Pošto ja ne umem da se krećem od kad sam uz ovo debelo zaštitno staklo. Opa. Napišite vi šta vas nervira kod Spajka. Mene što ima jako mali health i onda mora da bežim od ovog tureta. Od tureta, evo. Da sam neko drugi, taj top mi ne bi predstavljao veliki problem. To jest ovo, Dynamite-ovo. Ali, beži od mene. Sad smo dead. Ok, nismo dead. Ok, ja gađam opet. Ok, promašio sam je. Genijalac, majke mi. Znači, gađaš i promašiš. Evo, i na kraju od svih ovih ljudi, tebe top ubije. Ti moraš da budeš ogroman genijalac. I da, naravno, pogrešno baci ulti, daj da te ubijem. Nema problema. Evo, sad sam me pogodio. Puca, povlačenje, gađi opet. Pa bre, ne napadajte ih. A do duše možemo ih napadamo, imamo čak i previše ovih zvezdica. Evo, opa, pobjeda. Znači, drugi game, prvi win. Genije. Ali, genije. Drugi game, prvi win. Do duše, to je nešto. Sljedeći brawler ili smo Piper i još 2 meča. Koga bi sad mogao da uzmem da bude Poco. Evo, Poco, za njega imam i gadget. Pa će vam biti vjerovatno zanimljivo. Ok, bounty. Sad ako mi da još AFK ljudi, ja ću da izbrišem igricu. Ok, ovi nisu AFK, tako da mogu da igram.
ne kupi to. Srljaš u propast ako to skupiš. Čekaj, morate... Moj neće da ga gadgetuje. Onda dobro. Ako nećeš, ne moraš. Ja. Tu si. Ja. A ne, ja ne kapiram. Sad je ona otišla tamo kod njih da se oni stvaraju. I sad će oni nju ubiju tamo. I ubili su. Logično. Oh, attack! Ok, attack. Ne. Ne, bežite, tim se raspada. Ok, ne raspada se. Ok, da. Mi ćemo da izgubimo zbog one Bibi koja samo ide u njih, srlja u propast, bukvalno. Na njih trojicu ide. Ajde, razumijem na jednog, ali na trojicu to ne razumem. Evo, vidite. Znači, ja samo se povučem. Iako bi rado napao ove ljude. I napašću ih. Šta ćemo sad? 35. Evo, ovo opet otišli dalje. Znači, ne doj Bože. Ok, treći game, drugi win. Da li imamo vremena? Ide još jedan meč. Biće zanimljivo i to će za njega bude game grab i znam s kim obožavam da igram game grab. Čak imam i questove za njega, to je Brock. Sa Brockom obožavam da igram game grab i ovako komentar da pišete koje igrice želite da snimam. Android telefon, imam dosta memorije, mogu da igram šta vi kažete. Prosto samo napišite u komentar, ja ću da snimim. Nije problem ništa da snimam. Ja sam već isplanirao neke igrice koje bi voleo da snimam za YouTube, pa eto, napišite i vi i ja. Znači, kad vam se on približi, vi nemate kud. Znači, ok, ljudi, puštamo novi meč, to jest ulazimo u novi meč. Oni prošli smo, neću je žestoko, dođem to da vam pokažem. Mnogo je sramotno. Drugi tim, pef! Beži! I am the best. I am the hero. I am the best! I'm not best. He's bad. You're bad. What? Dead sam. Dead. Ja sam dead, on je bad. Ok, nisam dead. Ok. Ne znam šta pričam. Bukvalno mi jezik left the chat. Ne znam. Nemam content. To jest imam content. Ne znam. Prvo što danas snimam, zato sam rekao, napišete u komentare i jao, znači, da li je moguće, evo, ubi ga, jao, zelo, ti si dead, ti ako hoćeš da priđeš i ti si dead, not bad, ok, imamo 10, run, bilo bi fora. TNT je gore i Jackina ona kaciga, to je bušilica i kaciga i njena rukavica, jao. Oba, pobjeda, idemo u mečover. Ok, ljudi, to bilo to do klipa, ja se nadam da ste uživali, ako jeste ostavite like i subscribe i ciao! Like a Hellcat.